Znači ustao u 9, 9 i 15, neću da lažem. Doručko sredio sve, sad idem da se šišim i da se odbijem. Posle toga. A ne, ne, ne. Ja, kako sam sada? Pre kosa, idem da cašam. Sredim, kako je ružno napolje, ništa, vidimo se kad cašam, ha. A evo da, stigli smo da... Obrio sam se i još išao vidjeti kako sam le... Beži bre ti u mrš! Dosta... U svaki klip hoće duđe reta, mali. Ajde, beži kurac. Šta si rekao? Ajde, beži. Ajde, ti ugasim kompjuter. A što si se obrio? Nemoj, što si se obrio? Zato što sam bio ružan i... Sutra je Fortuna, ono finale. Pa ne minja to što si se obrio. Dobro, dobro, dobro. Da, brate, znači, evo vidite, ovde je puno sve, znači na eventu, ovo je custom game event, ček, ima i tamo ljudi, brate, samo što on igra neka govna od igrica. Ja su je custom ženu! Retard mali, ono, znači, svak se čuju, čeka se da se krene custom, malo im trošim vreme jer me boli, hehehehe. Aj, tišina, bre, što se skuđa, dođite na event, sledeći put kad bude. Sljedeći event jedan na jedan da vam uzimam pare, tako da. Kao što možete vidjeti, došlo je još više ljudi. Pogledajte koliko ih je, pogledajte koliko ljudi došlo. Bukvalno ih je malo više nego što je bilo. Ali ovdje ima još ljudi. Evo i ovdje hoće ljudi da uđu u vlog. Evo, mahnite za vlog. Ne me udaraš, ubit ću te, brije. Lik mi udara, vrati, misli da neće da umre, ono. Jasno. Vi kako je mali ovaj. To je znači, puno ljudi, puno ljudi. Svi u vlog, to. Ma nemoj da umreš bre, druže. Svak se čuju. Čekaj, bravo, pa ajde, evo nas pred posljednji game eventa. Jako sam umoran i nervozan, sve bi ovde ubio sada, da sam ono, da se ja pitam. Šta ću ti s tebe, evo ti u vlogu, brate, ajde tebe. A tebe li ne možda staneš u vlogu? Svak se čuju. Bilo je zabavno, još uvijek ima ljudi, ono, brda. Evo i ova dvojica, ovi su gotijeva. Oni su gotijeva, brad. I evo, sad igramo posljednji game. Tamo su prošli neke tete, ali ono... Dajte da koljemo pras. Možemo koljemo pras. Ali ti si pras. Daj, daj možda ti koljemo. Ne, dajte koljemo, brad. Evo, povedi kaže da su ja pras. Hoćemo da koljemo pras. Ajde, krenuo je game. Aaaa, retar, brad. Svak su čeo. Brat! Sada evo, blejmo na kraj event. Ovo oni spale, znači oni spale. Ovo oni kalup, ovo je što ne zna da igra iz Asusa, Django. Ovo je Lost Wind. Like Lost Wind XD, Facebook. Čekaj, se vidi Zeka, brad. Gde je Zeka? Ovo je Zeka, to je prvi changer u Srbiji. Sezoni 3, Sima Kosmos i Stojke 7-2. To su legendarne ekipa, naravno iz Asusa i van Asusa. Ja nisam iz Asusa, ja sam retard, jel da? Ti si naš, ja ih volim. Tako si da si naš. Evo srce za Stojke to. Da. I da, evo nas Gajbi, držav me Gajbi. Završio sam vlog. Event je naravno super prošao, najbolji do sad event. Najviše ljudi bilo. A imam goste danas, večeras. Sutra event FCS. A vrate, kad ovaj vlog budem izbacio, on će već biti završen. Ko si to krio, brate? Ko si to krio, brate? Aaaa, to je iz G2. O, čekaj, ti si taj lik, brate? Taj, brate. G2 eSports. To je vračka, inače. Uj, jevati, ja sam prešao preko svojih papuča. Nije čudo što sam imao poteškoću dok sam se vozio. Epa, hvala što ste gledali još jedan vlog, da ste uživali, vidimo se na sledećem eventu, bit će svake subote od sad, je plan tačnije da bude. Tako da nadam se da ćemo se vidjeti u što većem broju, pozdrav, ćao! I love team.